kako ovo izgleda, više nego dobro. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi koktel vlog, moje ime je Igor, dobrodošli na kanal Drunken Mixologist, živjeli! Pozdrav svima još jednom ljudi, nije me bilo nekih desetak dana, ali imam dobar razlog zašto me nije bilo. Spremao sam se za jedno takmičenje, Badelovo takmičenje i dobra vest je da sam prošao dalje. Druga dobra vest je dolazi nam lepo vreme, s lepim vremenom i toplim vremenom. Dolazi naša potreba za pijenjem hladnih, osvežavajućih, letnjih koktela. Tako da ćemo danas da radimo jedan osvežavajući letnji koktel koji je neki fizz varijacija na gin fizz. Za pripremu ovog koktela potreba nam je gin. Znači ja danas koristim pink gin, odnosno gin od jagode. Potreba nam je simple sirup, ja koristim sugar cane. Zato što imam sa takmičenja mi je ostala ova bočica, pošto sam nešto pravio sa njim. Ali uglavnom i to ću vam, napravit ću vam koktel s kojim sam se takmičio, tako da možete da ga procenite. Potreba nam je limunov sok, potreba nam je mineralna voda, neka sa ukusom, možete i bez ukusa, klasičan. Gin fizz je gin, simple sirup, limun i obična mineralna voda. Ja danas koristim ovu senzaciju sa ukusom bazge i limuna. I potreba nam je... Potrebne su nam jagode. Kako radimo ovaj koktel? Znači ovaj koktel se šejka, znači potreba nam je Boston shaker kako bi napravili ovo. Ali pre svega u našu neku, ovo je kolinč čaša, modifikovana kolinč čaša, stavimo leda. Znači napunimo je ledom i ostavimo po strani za sada. Zatim, ove naše jagode koje smo prethodno oprali, ubacimo ovdje i njih treba da izniječimo. Znači potreba nam je madler. I znači samo lagano pritisnemo, one će da puste svoje sokove. Pogledajte, to izgleda savršeno. Kao što sam rekao, u originalnom gin fizzu nema nikakvog madlanja, nema ovo su sve varijacije na to. Znači kad smo ovo izmadlali, ovo ostavimo po strani. Zatim ćemo da ulijemo 50 ml ovog strawberry gina, odnosno gina od jagode. Miriše savršeno. Znači 50 ml gina. Zatim ćemo da ulijemo 25 ml limunovog soka. I dodat ćemo 20 ml, može i manje, znači dodat ćemo 15 ml ovog sugar cane sirupa, znači sličan je kao simple sirup, samo je malo slađi. Ali pošto su nam već jagode slatke, ovaj gin je malo slatkast, nije toliko jak, ja ću dodati samo 15 ml, ali ako radite sa simple sirupom, znači dodate jednake delove limuna i jednake delove simple sirupa. Ali ja danas radim 15 ml ovog sugar cane. Kada smo sve to dodali, vrijeme je da šejkam, moj omiljeni deo. Znači ubacimo led. Ovaj koktel već sad ima vrhunsku boju, možda ako se slažete sa mnom. Znači preklopimo tu. Lupimo slobodno, okrenemo uvek ovaj deo prema nama i šejkamo. Znači ne morate previše jako šejkati, nekih 5-6 sekundi, zato što se koktel sipa preko leda i to papa sa mineralnom vodom, tako da nema potrebe za mnogo jakim shake. Znači idemo. To je bilo dovoljno. Znači ovo odvojimo. Sad ovaj koktel možete da procedite duplo, ali ja to ne bi radio, zato što ja volim ovu jagodu i voleo bih malo da je osjetim malo i pod zubima dok pijem. Tako da možete, a i ne morate, ja danas neću, tako da i ovo sada procedimo. Pogledajte ovu crvenu boju. Ovo izgleda više nego dobro. Znači ovo sve dobro ovako procedimo. I ostalo nam je da nalijemo ovu mineralnu vodu, kažem, moje sa ukusom. Vi možete običnu mineralnu vodu, kako god napravite, bit će vam
dobro, ovo je savršena varijanta, onako je dobra varijanta. Ovdje ćete osjetiti mnogo više ukusa i znači to papamo sa ovom bazgom i limunom. Pogledajte ovu boju. Pa znači, i da nije ukusan, boja mu je savršena. Znači, uzmemo malo ovu barsku kašiku, čisto da dignemo i da sve pomešamo. I za garaž ćemo da koristimo jagodu, odnosno za dekoraciju. Ja sam našao jako jednu lepu jagodu, kao što vidite. I nju ćemo da ubacimo ovako gore na vrh. Potrebna nam je slamka, ja je danas neću stavljati i to je to. Ako vam se svidio ovaj recept, a verujem da vam se svidio, komentarišite, molim vas, kliknite like, subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav ljudi, živjeli! Nemam reći.